Teodora napala rođenu majku. Šta si ti sve radila? Bolje da ćutiš. Pa otkrila nepoznate detalje. Teodorina mama Gordana Džehverović ne odustaje od pokušaja da smiri svoju ćerku i pokaže joj kako treba da izgleda jedan reality igrač. Kako je Teodora Džehverović pod veoma lošim utiskom zbog konflikta koji su se dešavali za stolom, njena mama je izvela nju i Anđela napolje i ponovo razgovarala sa njima uputivši im konstruktivne kritike. Šta se sa tobom dešava, Teodora? Kad ćeš da naučiš da je ovo igra i da treba da se igraš? Šta si umislila? Da ćeš samo u prodavnicu i da se šetkaš ovde? Ima da poštuješ i produkciju. U čemu je tvoj problem? Pitala je Gordana svoju ćerku. A šta misliš? Da li si ti nekog povredila kad si ušla ovde? A sve šta si ostalima radila? Bolje da ćutiš, vikala je pevačicina mama. Znam šta sam sve radila i ćutaću, ali meni je povređena sujeta, odgovorila je Teodora. Pevačicina majka je dugo razgovarala sa njima, a Anđelo se u potpunosti složio sa svim što je Gordana Džehverović imala da kaže u vezi ponašanja, posesivnosti i ljubomori koja je u Teodori izazvana svaki put kad posumnja u njenog dečka.